strane su rano, rano došli na doručak ovde, dok tamo neki otuda osmatra uljez da dođe da mazne, da ukrade. Dođe da im ukrade kao prevarante. Oni su rano, rano na doručku. Dve jake, jake drugarice, dve jake cicke. Koje su tu na doručku. Vidite. Izuzetno, izuzetno. A gladne, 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 samo tako gladne. Prijatno, prijatno. Prijatno, jake, jake, cicke, jake. Slobodno, slobodno. Njame, njame, njame. Njame, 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 njame. Slobodno, slobodno jedite. Slobodno ti, jako, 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 slobodno. Slobodno, njam, njam. Hoće da se mazi, da se mazi, da se mazi, bre, hoće da se mazi. Izuzetno je jaka, bre, ove. Izuzetno mi je jaka cicka, bre, izuzetno, izuzetno, izuzetno jaka, izuzetno, izuzetno. Ako je savladamo u strašno jaku cicku, bre, kako je.